Da bi čovek od života dobio ono što želi, potrebna je usmerena motivacija. Ako želite negde da stignete, morate znati kuda želite da idete i kako da stignete do tamo. Ključno je da znate šta želite da učinite, kao i šta umete najbolje da radite. To je deo usredsređenog i organizovanog stanja duha. Svemu tome treba pridodati i duboku želju, pokretačku silu i spremnost da se radi, radi i radi i da se nikad, nikad i nikad ne predate, nikad ne odustanete, nikad ne zaboravite. Onaj koji odustaje nikad ne pobeđuje, onaj koji pobeđuje nikad ne odustaje. Takav način razmišljanja primaran je za čoveka koji nikad ne pomišlja na neuspeh i nikad ne namerava da ne uspe. Kuda želite da odete? Pre nekoliko godina na ulici me zaustavio